Kako kurir nezvanično saznaje, pojavili su se novi svedoci u slučaju Danka. A isto tako kako kurir nezvanično saznaje, saslušanje novih svedoka biće zakazano za 27. i 28. maj u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. A izvor za kurir kaže, do sada je već ispitano 14 svedoka, to je bila prva faza istrage i oni su svi ispitani pre nego što su dvojica okrivljenih upućeni u specijalnu zatvorsku bolnicu u Beogradu na psihijatrijsko veštačenje. Bilo je neophodno da se prvo ispitaju svedoci, jer su Dragijević i Janković insistirali da budu prisutni prilikom ispitivanja. Oni mogu da pruže bitne informacije koje će pomoći da se slučaj rasvetli i koje će eventualno dovesti do ključnog pomaka u istrazi. Saslušanje je zakazano za 27. i 28. maj, jer će tada okrivljeni ponovo biti u pritvorskoj jedinici u Zaječaru, pošto njihovo psihijatrijsko veštačenje završeno, govorio je izvor. U tužilaštvu je ranije stigao deo DNK veštačenja tragova nađenih u autu okrivljenih kojim su, po sopstvenom priznanju, udarili Danku 26. marta, piše kurir. Međutim, ne žele da otkrivaju gde je i telo Danke.